Serbon. Radio Serbon. Poštovani slušalci, dobar dan, evo još jedna sreda, Radio Serbona, emisija Lajkovačkom prugom. Ja sam Snežana Tezić i danas sa mnom u gostima neko ko je vama dobro poznat, doktorka Jovana Stojković. Dobar dan, Jovana. Pomaže Bog, Snežana. Pa kako si, ja i ti se malte ne više ni ne rastajemo. Živjeli smo, kako kažu, u srećnom trojstvu. Nužda nas je spojila, da, ispade tako, evo, baš ovih zadnjih dana smo imali zajedničke te neke i nastupe i čude imaćemo, tako da prosto ja kad porazmislim šta radim, samo dižem neku bunu, što kažu, na svakom ćošku, ali to je zato što moramo, jel? Stisnuti smo sa svih strane i valjda je normalno da puštamo glas. Pa jeste, mada ja, vidiš, ja sam se povukla sa društvenih mreža u proteklih par dana, ugasila sam sopstveni profil, ne zato što, ne znam, ni ja sad hoću da skrenem pažnju na sebi iz tog razloga, nego malo mi je previše te neke Facebook borbe. Kada objavim, recimo, video u kome pozivam ljude na protest i tako dalje, bude preko 70.000 lajkova i ne znam koliko šerova i ko zna koliko komentara, puna podrška i tako dalje, onda kada se dešavaju neke konkretne stvari, vidiš da su svi ti ljudi dalje zaglavljeni negde u virtualnom svetu i da prosto nema one reakcije koja bi trebala da usledi kada pozivate ljude na reakciju, prosto po pitanju bilo čega. Mi smo imali onaj protest, takozvani sveroditeljski sastanak, gde smo pustili naš glas protiv seksualizacije dece. Ova tribina koja je održana u ponedeljak u prostorijama Ćirilice u organizaciji sveroditeljskog, odnosno ne sveroditeljskog, porodičnog sabora, da, takođe je imala za temu satanizacija srpskog društva i tu su govorili Vladislav Đorđević, novinar i publicista, ti i ja, imali smo podršku iz publike, doktor, izvinjam se, tehnički problemi, imali smo podršku iz publike, tu su bili ljudi iz Saveza za život, Dragana Dinić, doktor Bojan Cakić koji se uključio, on je na kratko se uključio u priču da nas obavesti da je u Budimpešti održan kongres porodica gde je okupljeno preko 100 članova koji su dali neki svoj doprinos, odnosno predložili su načine borbe protiv tih antiporodičnih organizacija koje ne samo kod nas, nego generalno na globalnom nivou zavode red. E sad, ono što nas očekuje, to je naš četvrti po redu protest protiv prisilne vakcinacije, odnosno za slobodu izbora. Ono što je za slušaoce, što treba da bude interesantno, je da ćemo, izvinjavam se, da ćemo imati ovoga puta podršku, da kažemo, medicinske struke, sem tebe koja si, da kažemo, glasnogovornik već duži vremenski period na sve ove teme, jel? Tu će biti sa nama, evo, iskoristit ću priliku da kažem i profesorka doktorka Mira Sovilj sa Instituta za fonetiku i razvoj govora kod mladih, koja je svesrdno prihvatila naš poziv da govori na tu temu, zato što, koliko znam, kroz institut prolazi veliki broj dece sa problemima u razvoju govora i jednom prilikom na jednoj našoj konferenciji, kada je profesorka Mira došla zajedno sa svojih 7 saradnika i ti si bila tu, ako se sećaš, ona je rekla da od sve te dece koja tu da prolaze kroz institut, najveći broj roditelja kažu: moje dete je pre vakcinacije govorilo. Iz tog razloga, 96%, evo točno se sećamo procenat koje je gospođa Mira rekla, 96% dece imaju priču posle vakcinacije se desilo to zbog čega su oni kod nje. Jel? Da, i ona, kako se ja sećam, ona reče: nemoguće da su svi ti roditelji ludi i da svi... Moguće, što pa, evo, ti gledaš naše medije i ispada da su svi ludi. Da, to je ono najprostački mogući način da vas prave ludim, a ako je to tako, ako roditelji ne znaju šta pričaju, onda ajde da izbacimo anamnezu i heteroanamnezu uopšte. Znači, kada vam dođe pacijent, vi ga ne pitajte ništa, odmah ti si lud. Odmah kažete ti si ludi, lažeš, nego idemo samo na objektivne metode. Ma naravno, sto ludosti, Tako da drago mi da je gospođa Mira tu, da je iko tu, jer ja stvarno ovo ne bih radila, što kažu da ima neko drugi. I često puta kad mislim da li šta meni ovo sve treba, je li moguće da, sama sam sebi naporna, vidim kako ste mi najavili, mislim da je ovo malo preterano, ali stvarno, onako, čovjek stoji, ćuti sa strane i čeka da neko drugi, bolji, hrabriji, kompetentniji krene, međutim, u Srbiji zaista nema tih glasova. Za razliku, recimo, od Hrvatske, gdje ti imaš od 5, 6, 7, koliko ima lekara koji se
javno izjašnjavaju protiv prisilne vakcinacije i dovode to u pitanje, kod nas je muk ovde. Ja ću kao domaćin, na protestu svakako obratiti pažnju upravo najviše na medicinsku struku i podsjetiću ih na šta su se zakleli pre nego što su bukli beli mantil. I pozvaćemo ih da zajedno sa roditeljima odbrane, da ne kažem samo lekarsku etiku, nego tu osnovnu ljudsku čast, da prosto ne dozvole da se sprovodi bilo kakva prisila koja je u sukobu sa svim ovim zdravorazumnim zakonima. Sa svim živim, da. Yes. Sem toga, 3. jun je prošle godine od strane Evropskog foruma za kontrolu kvaliteta vakcina proglašen za Međunarodni dan sećanja na žrtve vakcinacije. I tom prilikom je pokrenuta akcija Upali sveću, tako da ćemo mi u subotu svi zajedno upaliti sveću za sećanje na svu tu decu i sve ostale žrtve vakcinacije, da tako kažem, i pustit ćemo naš glas, jer ovo zaista nije mala stvar, obzirom da, evo, ja sam ovde i pripremila na našem sajtu inicijativa Nova, možete pronaći te podatke. Dakle, protesti neće biti samo u Srbiji sada 3. juna, protesti pokrivaju, znači, Slovenci, Englezi, Francuzi, Švedska, Irska, Poljska, Češka, Italija, ima tu još zemalja koje se 3. juna priključuju borbi za slobodu izbora. Tako da, evo, to je ujedno poziv za sve naše građane, pošto znamo, ja lično sam eto primer, zajedno sa ljudima iz udruženja koji svaki dan dobijamo raznorazna pitanja i uvek se uglavnom svodi na to šta da radim, pošto mi je stigao poziv za vakcinaciju, šta da kažem, kome da se obratim i tako dalje. Mi smo to u više navrata pismeno pojasnili ljudima i na našim stranicama i na sajtu se mogu pronaći podaci kako pravno odložiti vakcinaciju. Međutim, moj utisak je, kao što ti kažeš, izgleda nema ko drugi. Čini mi se da roditelje mrzi čak i da pročitaju sve to, nego kad se desi njihov problem, onda zovu i traže neko ko će ekspresno da im da upute šta oni da rade. Ali opet dođemo do toga da ljudi kad reše svoj problem, onda zaćute na tu temu i baš ova poznanica, mislim da i ti tu, gospođa, znači neću pričati ime, prosto žena možda ne bi želala, pedijatar koja ima stav kakav imamo i mi po pitanju vakcinacije, kaže da ljudi često dođu po savet ili kako da se iz cele situacije izvuku i onda kad treba da se dođe na protest nema nigde nikog. I to je naša boljka, nažalost, što mi gledamo taj svoj ćar da obavimo, da sredimo svoju situaciju, onda kao za ideju se niko neće boriti. Tako da, nažalost, zbog toga nam se dešava da na protestima nema nigde nikog. Ja sam bila u publici u ovom protestu protiv genetski modifikovane hrane, sramota koliko je bilo malo ljudi, to je bilo strašno. Ja kažem, Serbona, gosti, voditelji, bukvalno se vrti to oko ovih ljudi koje ovde vidite. Pa mi smo, čini mi se, postali ventar na svim događajima. Sve isti ljudi, što se znamo po imence, svi koji se ovde vrtimo. Ja sam čak trudila se da zajedno sa Tomom da obiđemo neke proteste u gradu, da ljude informišemo, neki su mi čak zamerili na društvenoj mreži, kao politizovala si situaciju. Ja ne mogu da shvatim da sam, ako sam ja politizovala situaciju, ja se izvinjavam, ne znam šta ga, ocelit ću se. Da, šta to znači da se pravimo ludi, da kao ne znamo da politika sve ovo, pa ne, ja kao tamo ne znamo da su političke odluke o genetski modifikovanih hrani, o vakcinacijama, mislim, ko je to donao, znači su političe pa seksualizacije. Da, naravno, ali ja sam to tamo napisala upravo tom gospodinu, rekla sam da prosto imam utisak da je politika ušla u lični prostor svakog građanina i da tu prestaje pravo svakog od nas da ćuti. Jer ako ti tvoj prostor ne braniš, ali ne samo svoj lični, ne radi se tu o ličnom prostoru bilo koga od nas, nego se radi o tim opštim slobodama svih nas. I ako ćemo rešavati problem tako što samo ću ja da odložim svoju vakcinaciju, naravno, ja ovako dovitljiva kao i svi mi ovde koji bijemo tu bitku, naravno da nemam problem i nemam strah od toga da li će da me kazne, da li će da mi ne znam šta urade, da mi napišu prijave i ovo i ono, ne interesuje me zato što znam šta je u korist moga deteta i nemam taj strah. Ali ovo je savet onim roditeljima koji čekaju da se desi takav poziv i onda naravno ne znaju ništa o toj vakcini za koju su pozvani i onda čekaju nekoga ko će onako instant da im objasni u 4,5 rečenice kako treba da se postave. Znači, to je nemoguće. Morate sesti i čitati šta vakcina sadrži, koja su neželjena dejstva, koja su kontraindikacije, koji je pravni postupak odlaganja i tako dalje, biti spremni na taj čin. Ja sam, recimo, imala skoro slučaj da moj prijatelj blizak, koji je upućen, da kažem, delimično u problem vakcinacije u Srbiji, zatekla ih je pedijatrica u domu zdravlja, ko dete nije primilo, sad će da primi, sad mora da primi, ovo i ono, oni nisu hteli i na kraju je pocepala pred njima potvrdu za školu, nije htela da im da potvrdu za školu. Kakva histerija, to je stvarno neverovatno. Užas jedan, mislim. Ja ne mogu da verujem, mislim, prosto ne shvatam šta motiviše te ljude na takvo ponašanje. Pa ne. Ali je to, i ole normalno.
Mislim, to je stvarno neverovatno, a ovo što ti kažeš, mislim, ne možemo nikog biti po ušima, niti me zaista interesuje da ja nekom otvaram oči, da ga prosvećujem. Ako nećeš da znaš, ne moraš da znaš, ali ljudi koji znaju i koji imaju neki svoj stav o tome, moraju da imaju pravo na izbor. Apsolutno. Uopšte me ne interesuje, niti sam ja ovde da bi spasla ceo svet i svu decu. Prosto je nemoguće. Mislim, nemoguće je, niti želim, da niti to moja, znači, hoću da moje dete i da moju decu svi ostave na miru. Tako da je. Ja mogu da odlučim. Ja sam da se to svakome ko tako smatra da šansa za to je tako. Naš saborac iz udruženja Dragana Baša i ja često prelistavamo te teme i upravo o tome pričamo, da hoćemo da rešimo problem, uhvatili smo se u bitku baš zbog naše dece. I kad pričamo o tome, to sve je, i da se to na našu žalost ne desi odmah sad, nama neće to prestati da bude cilj, jer nama je cilj da sutra naši unuci tako zajedno tako imaju tu slobodu izbora, da im niko ne visi nad glavom, da ih ucenjuje ne znam kakvim sumama i tako dalje. Ovo je jedan presedan koji će se sada na druge mnoge ove teme otvoriti. Ako vi jednu stvar u medicini prisilno izvodite, pa mislim, zašto ne bi bilo šta drugo u budućnosti? E pa to je taj problem. I na tribini smo upravo i rekli da je, što se udruženja tiče, vakcinacija upravo pravno pitanje. Upravo ta sloboda izbora nas najviše interesuje, a što se tiče tih nekih zdravstvenih aspekata, pa to su valjda imunolozi, pa neka se informišu takođe, kao i ovi građani koji prosto žele da saznaju više. Definitivno čovjek mora multidisciplinarno da se gleda vakcinacija. Ovo sad je prijateljica, poznanica s kojom smo govorili, rekla nam da porazmislimo o ovome što pričamo, jer je njena ćerka molekularni biolog i ona zna. To kad neko ima neko zvanje i viče da on nešto zna, tu znanje nema, to hoću da kažem. Zato što i to znanje koje ti nude na fakultetu jeste uskoro, jeste nedovoljno. Kogod i malo hoće da bude iskren od lekara, priznaće sebi, ne mora drugima, da mi zapravo nemamo pojma ništa o vakcinaciji, da je to znanje koje sam ja prebrojala na mom fakultetu i bilo čak 19,5 strana o vakcinaciji, zaista malo da bi se ovako jedan kompleksan problem sagledao. Manje nego dnevne novine. Da, ja sam čitala na ovom našem Facebook nalogu ili kako god, je, čini mi se, gospodin Mirko Grubić, da se tako zove, jeste, fenomenalnu prepusku imao sa Predragom Konom, čovjek koji nije lekar, da Mirko je inače Konova noćna mora. Da, samo napred Mirko, veliki pozdrav. Mislim, čovjek je toliko upućen, prvo ima zdrav razum, elementarnu logiku, čita je o tome više od svih lekara koje ja znam, taj čovjek zna, a i od mene mnogi stvari bolje zna. Izuzetan. Ja sam baš bila oduševljena. To znači, čovjek može da se informiše o bilo kojoj temi na ovom svetu samo ako hoće, ako ima volju i zaista ako je prosječno pametan. Ne postoji ta nauka koja je toliko neobjašnjiva kao što nam predstavljaju vakcinologiju, da je običan čovjek ne može razumeti. Pa sigurno da. Znači, to je apsolutno jedan magijski način na koji oni utiču na stanovništvo po pitanju vakcinacije. Apsolutno magijski način. Znači, ljudi su u strahu, ja gledam i neki naši bliski prijatelji isto znaju u principu za celu priču, ali nema šanse da odustanu od vakcinacije. I to podržavam i to je njihovo pravo, niko ne treba i bije po ušima. Apsolutno. Apsolutno, pa mislim, generalno mi u udruženju imamo stav da kogod voli, nek izvoli, on zbog svog deteta neka gleda da se informiše, a mi hoćemo našu slobodu izbora i apsolutno nas ne interesuje sve i da se cela planeta vakciniše, mi imamo vidiš pravo. Da se ne vakciniše, ti si pročitala koliko, 10 zemalja, apsolutno, na celoj zemaljskoj kugli postoje ljudi koji imaju, i od uvek su postojali, to je ono što smo pričale, da je od početka same te vakcinacije su postojali ljudi koji su, i to među lekarima, a i među stanovništvom, koji su pisali, pričali i hteli da se te obaveze, da se prosto ta obaveza ukine, tako da to nije ništa novo i širom sveta postoje roditelji, ti si sama rekla u kojim sve gradovima se to održava, tako da priča naših lekara i naših tih nekih stručnjaka, kako god, i ovoga Lončara, skoro sam nešto čitala neku njegovu izjavu, kako kaže, koja je lažna, uzgred budi rečeno, da u celom tom svetu, famoznom, pametnom, bistro okom, 96% ima vakcinisanih, a da u Srbiji 89%, prvo to uopšte nije tačno, prvo morate gledati u odnosu na koju vakcinu, u odnosu na koji period. Ja sam skoro, ne znam više gde smo pričali, da, na televiziji kad smo imali onu debatu sa profesorom Radovanovićem, da, izvukla sa sajta Batuta podatke Svetske zdravstvene organizacije o obuhvatu famozne vakcinacije od 2007. na ovamo. Znači, Srbija je samo u jednoj godini u odnosu na evropski region Svetske zdravstvene organizacije, u odnosu na Italiju i Francusku, imala za možda jednu vakcinu niži obuhvat. Znači, mi zapravo imamo, koliko je to sve ludo i pervertovano, najviši obuhvat od svih tih zemalja, recimo za MMR vakcinu. Znači, to možete otići na sajt Batuta i videti te
da ne lupam po stolu, u redu. I videti te podatke, znači to crno na belo. Oni jedno stave na svom sajtu, a onda drugo pričaju na televiziji. To je ta manipulacija, zato što idu na to da se ljudi neće time baviti, da niko neće sad ići tu po sajtu i gledati, ali to ima nas ludaka koji to radimo. Mene ono što je u posljednje vreme šokiralo, da kažem, to je podatak koliko farmacija zarađuje na vakcinaciji, tako da sam došla do podataka od 24 milijarde trenutno profita, ukoliko se nastavi ovako kako su oni planirali, do 2020. profit će biti 61 milijardu dolara. I meni odmah, čim se tako neka velika suma pomene, ja odmah pomislim da je tu nešto sumljivo. Jer ja iskreno ne znam stvarno koji je to legalan i ono, da kažem, zakonski posao može da donese tu sumu novca, a da pritom bude moralan i čestit. A može kad te zaštite vlade, kao što je to učinjeno u Americi, kada zaštite proizvođače da niko ne može da ih tuži, to je samo da potkupiš nekog iz tog političkog establishmenta famoznog da progura zakon, kao što se desilo i kod nas. Naravno, iz budžeta se isplaćuje, to ima u drugim zemljama, kod nas nažalost još uvek nema, iz budžeta se isplaćuju sve povrede uzrokovane vakcinama i proizvođači sasvim mira. Znači on ima siguran profit zakonom, a ništa ne plaća. Pritom sve te farmaceutske kuće, postoje mnogi novinari, neki nemački, ne mogu se setiti imena, plaćaju velike sume generalno zbog svih svojih prevara, ne samo u vezi vakcine, nego u vezi brojnih lekova. To sam prošli put upravo čitala, da. Ali šta je to njima? To je njima ništa, mači kašlje da plate neku sumu koja se nama čini velika, obzirom da zarađuju ovu sumu koju si ti rekla. Tako da malo ću ovde da platim, malo ću da lažem i nikom ništa. Čitala sam baš te izveštaje, da ne znam sad, ne mogu da setim koje farmaceutske kuće. Ali plate kaznu i ostave dalje, znači imaju para ljudi. 520 miliona za jednu stvar, ne znam, ovaj jedan je platio 3 milijarde kaznu za ne znam šta je pustio, lekove na tržište bez dozvole ili ne znam, i ništa, to ide tako, nastavlja se. A što se tiče isplaćivanja štete ljudima, odnosno deci koja su oštećena vakcinacijom u Americi, ljudi misle da to isplaćuju farmaceutske kuće, međutim ne, to se isplaćuje od poreskog novca svih tih poreznika tamo, jer njihova država je rekla kao mi ćemo stati iza toga, ali opet, znači, nisu farmaceutske kuće oštećene, nego faktički... Zato što iz farmaceutskog kompleksa, iz industrije, bukvalno je svaki predsednik Amerike, to sam isto skoro čitala, bio je na neki način povezan od Busha pa preko svih njih, bio je u nekom odboru, neki farmaceutski, znači oni upravo dolaze iz tih multinacionalnih kompanija, postavljaju se na čela država i tako dalje, na ta mesta sa kojih se može lobirati i uticati na promenu zakona, tako da je to, mislim, jedan očigledan krug. Vi po imence vidite ljude koji su bili u recimo farmaceutskoj industriji pa su u vladi neke države, tako da priča o tome da se to nama čini nije realna. Vi imate ljude, kažem, po imenu i prezimenu koji su prvo bili ovde, pa onda ili obrnuto. Mi imamo i naše ministre koji su sad pri Svetskoj zdravstvenoj organizaciji i tako dalje. I da li mislite da su oni tamo zato što su lepi i pametni? Pa valjda su tamo zato što su obavili neki posao za tu Svetsku zdravstvenu organizaciju, koja je zapravo jedan globalistički subjekt u vezi zdravstva. Kao što su Ujedinjene nacije fine i čuvaju mir u svetu, tako i ove sve druge organizacije čuvaju decu, naše zdravlje. A evo, ja ne rekao gde je nama u udruženju stigao dopis od UNICEF-a, ja sam te i zvala tom prilikom, ne znam da li se sećaš. Navodno UNICEF sa nekom marketinškom agencijom ovde u Srbiji, koja nama nije simpatična baš zbog toga što je radila uglavnom neka istraživanja, odnosno ankete koje su uglavnom govorile u korist nekih određenih struktura. Pa da, to su one naručene da se pravi, da, sa istom takvom, sa takvom jednom kompanijom marketinškom, oni rade, UNICEF radi istraživanje i kaže njih interesuje da mi njima pomognemo da oni saznaju šta ljudi misle, znaju ili ne znaju. Mi smo hiljadu puta rekli šta mislimo, a nek dođu 3. juna vrlo, da, i ja sam uputila, odnosno napisali smo pismo, ne znam na kraju da li je prosleđeno, da li nije, rekli smo da nismo saglasni uopšte s time da takve istraživačke kuće rade bilo kakve ankete, jer nemamo poverenja u njihove rezultate, i rekli smo da bi eventualno dolazilo obzir da mi radimo ankete, ali ne u smislu drukanja roditelja i tako dalje i tako dalje, jer prosto nemamo poverenja više ni u to ko će da te naše podatke zloupotrebljava. Kao što znamo, mnogi naši podaci su završili po raznim nekim američkim firmama i tako dalje, nepravno, jel? Pa ja sad s teme na temu, ali malo pre smo pomenuli ovde u studiju razne neke radionice koje se nude deci, što kroz školu, što kroz vanškolske, odnosno sadržaje. Konkretno u jednoj od škola na Novom Beogradu je nuđeno da se radi preko MUP-a, radi se predavanje na temu narkomanije.
Ja nisam saglasna sa takvim stvarima, prvo zato što nemam poverenja u ministra policije, drugo zato što nemam poverenja u taj kadar koji ministar policije zapošljava i treće, nemam poverenja u MUP zato što znam da Autonomni ženski centar ima uticaj na tu instituciju i ja prosto ne bih volila da mi neko detetu priča nešto zašto unapred ja ne znam šta će reći. Tako da ću potruditi se da predložim svim ostalim zainteresovanima koji prate te stvari da se obrate svojim savetima roditelja o školskim upravama, odnosno odborima i da zahtevaju da u buduće ne bude nikakve edukacije dece dok se ne dobije napismeno šta taj neko planira da govori. Što je najcenije, valjda to treba da bude već. Hoću ja ti kažem da mi sad osvajamo neku slobodu koju zapravo već bi kao trebali da imamo. Se, da. Znači mi bi morali po ustavu nam je zagarantovano da niko ne može da nas juri, da nas vakciniše, da smo odgovorni za svoju decu, pa se to ne dešava. Znači mi sad kao da se borimo za neka prava, a mi ih već imamo. Zapravo treba ispoštovati ta prava. Tako, u tom ludilu mi živimo. Ludilo je to što ti, ja i nas nekolicina vidimo to sve i svesni smo tih svojih prava i pokušavamo da ih koristimo, a čini mi se velika većina kao da nije ni svesna da ima ta prava. A ne da prava. Nije svesna, nego da mi staješ na muku. Mislim, svakim danom sve više uviđam da su ljudi zaista, ja ne znam što se odešlo, ali totalno nezainteresovani. Počeo od škole u kojoj ide moje dete i tako dalje, onda ti vidiš da si ti stalno nešto antiprotivan i da je uvek tebi problem nešto što nikom drugom nije. Mislim, nevjerovatno je koliko ljudi, koliko su skloni da tim nalozima nekako veruju, bespogovorni da ih izvršavaju. Ako kaže učiteljica, sad mislim banalizujem i prelazimo na drugu temu, ali to je jako bitan psihološki mehanizam po kome kod nas sve prolazi. Ako kaže nama roditeljima, recimo na roditeljskom sastanku dogovorili smo se da neće kupovati neki radni list, sledeći put ona kaže pa znate, nastavničko veće je reklo drugo odeljenje uzimaju, ipak ćemo kupiti. Sud je ustane i kažem čekajte, ste se vi sa mnom dogovorili kao odraslom da to nećemo, u čemu je sad problem da... to je strašno, znači ljudi ne vole kada dolazite u te situacije, kad se ta neka filharmonija između vas i učitelja ruši, onda vas svi gledaju popreko i onda se odlučava više da ne idem na te roditeljske. Hoću ja kazati da se roditeljska volja krši u svakoj situaciji. Oni su odveli dete na jednodnevni izlet, nisu im dali ručak koji je bio plaćen. I niko nije pravio problem od toga, sve mene koja sam pozvala bes na školu i rekla šta je bre ovo, na šta liči deco. Da, naravno, naravno da nije stvar u jednom ruču. Da li misliš da je neko sledeći put odbio to? Ne, svi su bespogovorno pošli na te iste ekskurzije. Niko nije pitao je li bre ženo gde je ručak za našu decu koji je plaćen i tako dalje. Tako da, zato što svi idu, to je ono, kod put svi Turci, i sad imam situaciju, stalno sa mojim starim sinom, da odbijemo, nakon toga što im nisu dali ručak, zaista odbijamo sve njihove angažmane, a škola se poprilično pretvorila u turističku agenciju, jest, i na roditeljski ne možete da dođete da vas ne zaskoče neka dva momka s nekim zimovanjem, jer ako ljudi mante me, ja sam došla ovdje da vidim kako mi je dete, i zato zaista ne idem na roditeljske sastanke više, jer je nemoguće iz tog marketinga pobeći. Tako da sad više ne znam, odlete mi misao, da, o detetu sam pričala i sad mi odbijemo recimo da odemo na neku ekskurziju, oni konstantno vrše pritisak njega, zašto nećeš, kako nećeš, zašto se nije pustila mama, pa svi idu, pa ova ide, pa ona ide, znači to je ono, kud svi Turci, tudi mali moju, pa svi su vakcinisani, pa svi su ovo, to je idiotsko pozivanje na većinu, ako svi rade, ajdi ti u bunar, tako da... Ja sam u tom fazonu kao i ti. Kad te sistem uzme da te melje, ti si, a to se dešava od osnovne škole, ti, mislim, zaista trebaš da budeš baš onako sa velikim integritetom osoba da odbiješ to i da kažeš ne, ne želim. Pa ja to upravo to i radim, znaš, ono što mislim da mi se dopada, ja to prihvatam, ono sve sa čim nisam saglasna, ja isto tako dižem glas, uopšte nemam apsolutno nijedne sekunde ono razmišljenje kao šta, kako ću ja da delujem ostatku odeljenja ili ne znam ni ja škole ili komšiluka zbog toga što ja reagujem, oni ne reaguju, naprotiv, ja mislim da oni sami sebe treba da popričaju sami sa sobom, ako ništa ispred ogledala na stanu, da se ispričaju i da pitaju sami sebe šta je njima najprioritetnije u životu. Ja znam da su meni najprioritetniji moja deca i moja sloboda. I sve sloboda. Van tih okvira je manje bitno što se mene tiče. Ali ljudi su zavarani danas vama, oni nude slobodu u smislu da li ćete biti muško, žensko, čika, teta, da li ćete biti peder ili lezbejka. Mi smo totalno Da, ispranih mozgova, znači ti više nemaš slobodu da imaš zdravu hranu i da te ne prskaju ovi idioti sa neba kao pacova, mislim to je strašno, taj osjećaj nemoći kad ti ideš ulicom i vidiš ove degenerike sa neba koji prskaju kozno i ti vidiš da ti nemaš ništa. Da ne možeš ništa, a da masa oko tebe ide zombirana, nema pojma čemu pričaš, da ne smeš čak ti da mu kažeš, alo idiote, pogledaj gore, ja sam probala
mojima nekim najrođenijima da skrenem pažnju, a ne, kaže, rekli su na televiziji da su to avioni. Rekao, pa dobro, kako stane onda trag u jednom trenutku, kako ne padne avion, mislim, neverovatni se ljudi, neverovatno je zaista to jedno, ta jedna nezainteresovanost. I oni su nas ubedili da imati zdravu hranu, vodu i vazduh nije ljudsko pravo, a biti peder, lezbika i menjati polni organ jeste ljudsko pravo, tako da smo mi dotle došli i to je zaista jedan sodom i govor, ja više ne znam zaista, ako se nešto ne promeni, odo ja u šumu. Mislim, pa nemoj više... prvo u šumu, čekaj da te odvedem prvo pa, da popijemo prvo, po čašu hladne vode čiste, pa ćemo da nastavimo razgovor, ali šuma nas svakako čeka. Ništa, čujemo se opet za par minuta. Ostanite uz nas. Serbon, radio. Ode voz, ovaj levo, sreća pa smo u vozu, inače da smo negde... Neće otići voz u Srbiji kao što ovaj nama ode. Pa mi imamo ovde podršku u studiju, pa se tamo bodrimo jedni među drugima i dođu smo malo pre do toga da je narod uspavan. Ja se sećam one priče još iz 90. neke, kad je bilo ono zajam za obnovu Srbije. To je poslednje čega se ja sećam, da su ljudi kao bez problema ono davali lovu i tako dalje, i valjda pošto su tad bili zavrnuti, mislim da je tu negde krenula da se gasi, naravno uz pomoć i medija i svih ostalih dešavanja koje su sledile, da se gasi taj neki volonterizam kod ljudi i neka nada u stvari da svojim delovanjem mogu nešto da promene. Međutim, nas ta nada očigledno nije napustila, pa se iskupljamo, sad smo se malo i smejali, pričali smo o protestu i ja i Dragana Baša i ja kažem... pošto se interno malo šalimo, kume, ja kažem, kume, ja i ti će da se spremimo zajedno s Jovanom i sa ovim govornicima, došao, neko ne došao, mi ćemo to da odradimo. Mi ćemo držimo čas. Tako je, mi držimo čas, naravno, svi su pozvani i voljeli bismo da bude što više ljudi taj dan tu. Zašto? Ako ni zbog čeg drugog, kad prođe neka vremenska distanca, 10, 15 godina, 20, promenilo se nešto, ne promenilo se, a nadamo se da će se promeniti, moći ćemo mirne duše da kažemo da smo dali svoj maksimum, da se nismo povlačili iz priče. I shodno tome, pošto i ja kao i velika većina ovde ljudi u Serboni, da ne kažem svi u Serboni, radim volonterski, tako i ti isto volonterski govoriš. Lajem volonterski. Jeste, ideš na tribine, ideš na konferencije i tako dalje. Ljudima je to teško da poveruju, jer svi trče za neki dinar i svi misle da je poenta u dinaru. I verovatno zbog toga što kreću od sebe, prosto ne mogu da poveruju da neko nešto volonterski radi u zemlji Srbiji. Pa shodno tome, do mene dođeše, boga mi, neke ozbiljne priče da evo Radio Serbona je tu vojno, da li obaveštajna agencija ili kako se već zove, da su tu strukture koje kakve. I ja sam tako u šali ljudima malo pričala, rekao, meni stvarno to imponuje da neko misli da sam James Bond u najmanju ruku, koji radi nešto i od koga nešto zavisi. Ali nije, to je prosto, znači, radi se o tome da ljudima najlakše da se prepuste tome i da kaže, ma ne, znaš, ovaj pripada ovome, onaj radi za onoga i na taj način sami sebe ohrabljuju da ne rade ništa. Da, ali to je jako opasna stvar, na taj način se upravo masa umrtljuje, jer svako nam je sumnjiv, to sad krećemo na paranoidnost, ono čemu pričamo, svako je sumnjiv. Balkanski špijun. Pritom, naravno da ima uvek i nameštenih stvari, naravno da služba radi svoje što radi, ali treba onako biti, ako je moguće, racionalni, treba onako mudro rasuđivati, da kažem, povodom bilo koje pojave na sceni, bilo kog lika, kakve organizacije. Ima toga, ali nisu baš svi, mislim, znači ima ljudi. Valjda se to osjeti, otkud znamo, nekako intuitivno, ko je iskren, ko nije, nemam pojma, nije ni čudo, mnogo puta smo varani, mislim, varani smo evo 20 godina, koliko i duže, ma kakvi i pre, ali gledam ovo čega se sećamo, da, od kad smo bile male pa na ovoma, tako da je neki oprez neophodan, ali ne i paranoično, zato što to onda vodi u jedan, u čemu smo sada, upravo to, i to naravno neprijatelji znaju, upravo na to radi. Ja ne znam, ja sam što se tiče svih tih akcija, verovatno koji ti poprilično mirna, zato što ja duboko verujem u to sve što radim, isto kao i ti i ovi ljudi koji se okupljaju oko istih ideja, i onda nemam taj ni strah, ni neki predračun u glavi šta će biti, znaš, da li ovaj pripada onom, da li onaj...
Svi ćemo mi... Znaš šta, njemu na čas, kogod, mislim šta radi, svako će da nosi to ovaj, svako pred Bogom odgovarati za svoje, tako da šta, nek rade oni svoj posao, mi ćemo naš posao, pa sad... Upravo to. Što kažu šta nam Bog da, mislim. Ja sam ovaj, s tobom već pričala na tu temu da ću ovog leta u Lajkovcu, ako Bog da, pardon, organizovati jedan porodični dan na reci Kolubari i pozvaćemo naravno i Radio Serbonu da isprati to dešavanje, o čemu se radi konkretno. Obzirom da tek počinje raspust i da ćemo imati vremena da se i družimo i malo više vremena za odmor, ja mislim da je najbolja stvar da se na delu vidimo oči u oči i da delimo informacije među ljudima, da se malo povežemo jer su nas razjedinili apsolutno, nema toga više. Drugačiji, nakon ovog našeg u ponedeljak tribina, da. Nakon ove što smo držali tribinu, da drugačije kad pogledaš čovjeka u oči, kad posle sednemo, kad popričamo, kad se rukujemo, nego preko Facebooka i tih čuda samo komuniciramo, na kojima ja uzgred budi rečeno i nisam, ja vidim da si se ti, što kažu, skinula se toga, jer to je neki privid zajedništva, to je privid da se nešto radi, zapravo se ne radi ništa. Ovako kad sretnete čoveka, kad ga pogledate u oči, onda razmenimo telefone, opet dođe do neke komunikacije, do neke plodonosne ideje. Ovako tim lajkovanjem i čudom ne dešava se ništa. Mi imamo privid da nešto radimo, a zapravo ne radimo i to je milina, mislim. Ja mislim kad bi ugasili televizije i te Facebookove internete, da bukvalno na 7 dana da bi narod shvatio u kom ludilu živi, jer je ovo virtualna realnost što nam se nudi. Pa, tako da u pravu si, treba se okupljati ono po drvetu, nešto, kao što su kajuci nekad. Ćemo. Moramo da se, da, to da, ćemo, da uđemo u taj ljudski kontakt, definitivno jedni s drugima. Napravit ćemo i neku klopu, organizovat ćemo neko kupanje za decu, mi roditelji da možemo da sednemo, da razmenimo informacije. Na samoj tribini sam konkretno pričala o tome šta mi možemo da uradimo, da sprečimo dalje pokušaje uvođenja onih i onakvih paketa koji se tiču seksualizacije dece kroz srpske škole. I ajde da ispričam i sad, kad već imam priliku. Dakle, neophodno je da oni roditelji koji prate priču se angažuju po tom pitanju i da po mogućstvu postanu članovi saveta roditelja. Zašto? Zato što, iako savet roditelja ne utiče na rad škole, savet roditelja može da utiče na upravni odbor škole, a odbor utiče na rad škole. Dakle, svaki savet roditelja daje 3 člana za odbor, sem ta 3 člana iz saveta, tu su 3 člana iz nastavničkog veća i 3 člana iz lokalne samouprave. Obzirom da lokalnu samoupravu vodi Brnabićka, koja je deklarisano lezbejka, mislim da tu ne možemo naći podršku za sprečavanje uvođenja takvih paketa, tako da mi roditelji zajedno sa nastavničkim većem, ukoliko pripadaju onom, da kažem, starom kovu prosvetara, vrlo lako možemo sprečiti bilo kakve dalje pokušaje degradacije i porodice i generalno samog srpskog društva. Iz tog razloga će se održati jedan takav porodični sastanak, ja ću da vam spremam klopu, bit ću vaš domaćin i naravno pozvaćemo sve zainteresovane da dođu taj dan malo da se izdružimo, malo da se iskupamo, malo da ispričamo nešto pozitivno, lepo. Evo, Toma je malo pre podelio vest da je Australija oduzela, ne znam sad koliko reče, 20.000 pasoša, jel tako? 20.000, Tomo, molim te, jel reče 20.000 pasoša da je oduzeto pedofilima u Australiji? 20.000 pedofila. Ja sad samo se plašim da ovom našem 3-1 predsedniku, premijeru i šta već, patrijarhu, da mu ne padne na pamet da ih uveze ovde. Jer nekako, jadni pedofili, da i nek dođe. Da. Pa mislim, mi smo ovde, da ne kažem, utočište za sve prognane i sve koji ne znaju gde će. Sigurna kuća za sve bolesnike. Pa zapravo ti kažem, šok mi je bio kad sam videla pre neki dan vest da migranti u Srbiji imaju besplatno lečenje, odnosno zdravstveno osiguranje, besplatno školovanje i sve ostale te blagodeti. Pa ne znam da li su vakcinisani i da neko, da ne bude da smo opet mrzitelji, pošto svi jedva čekaju da nam nalepe neke etikete. Ja samo pitam, pošto se brinem za kolik, da li su vakcinisani. Za imunitet krda te brine. Imunitet krda, pa je li naše krdo bezbedno sa ciganima i imigrantima? By the way, ciganska populacija od 20 do 30% je vakcinisana, to kaže Batut, opet ne kaže nikakva nezvanična, već zvanična institucija, ali vidimo da te histerije po tom pitanju nema, već da cigani mogu da se upisuju u škole i tako dalje, samo na osnovu boje kože, ali tako? Pa ništa, daj da se i mi izjasnimo na sledećem popisu. Ja sam se to malo šalila, pa sam rekla ću se izjasnim kao Romkinja lezbijske orijentacije, samohrana majka. Da, pedofil. Tako, ne daj Bože, ne daj Bože, ali možda tako na taj način prosto ostvarimo neka prava. Malo šalu na stranu da su Srbi zbrinuti, crni humor, da su Srbi zbrinuti u svom, u svojoj zemlji i da imaju sva ona prava koja bi trebala da imaju, da uživaju
zahvaljujući Ustavu, to bi bilo lepo, pa da kažemo, eto, mi smo društvo, zbrinuli smo svoje, pa dajte da pomognemo i drugom. Zato Srbi treba da kažu, ne može ovako da lupe šakom o sto, da se ne plaše, pazi, mi potomci junaka, ili smo možda potomci kukavica, možda su junaci svi izginuli bez porode, ja više ne znam, čiji isto, smo mi genetski, verovatno nekih kukavica izdenika, kakvi smo... Lupite šokom osnovu, nemojte da se plašimo doktora, nemojte da se plašimo učiteljice, mislim, ja na što smo se vreme i pretvorili, kakvi smo mi ljudi? Pa ja ne znam sad, da što ne znam. Tebi možda lupa čvrgija, ti vuče za uši bilo ko u bilo kojoj instituciji ove zemlje. Pa mislim, to je kad su dopingovani. Koje čime, razumeš, što iz vazduha, što ajde, mediji, budite što... se. Mislim. Pa ne znam više šta je, izgleda da samo ti i ja i nas sada nekolicina ovde više, služimo da tome. Znaš, ono, dođu smo do toga da izgleda će morati žene da povedu kolo ovde, jer nešto su nam otanjili. Ja ne znam gde su muški, stvarno. Pa ne znam, evo i ove sve borbe, retki su zaista pojedinci, da ne nabrajamo sad od Vladislava. Dobre, evo su nam muški tu. Muški su tu. Ja malo pre tjedao da se našalim na kontu ovih službi, čija si ti si u stvari Vladina. Da, Vladina, ja sam Vladina. A neka Vladina, shvati kako ko hoće. Ko razume, shvatit će. Tako da, eto, malo se šalimo, jer teme su stvarno, ovo svakodnevno je postalo ludilo, da pratiš i da čitaš samo šta ti saopštavaju, pa onda posle dok vidiš između redova u stvari šta su hteli da ti kažu, pa na kraju kad saznaš celu priču... To je pravi Orwell, više, to stvarno ludačke razmere dobije. Ovi zakoni, ovo od jun, mislim, je li jun danas, Bog te, pa, je li danas bila kako reče Toma malo pre? 31. maja je danas, znači sutra, sutra. To masne vicevi, proganjanja, uznemiravanja, možete misliti, mislim, možeš misliti kad se našim feministkinjama daju krila za tako nešto, pa to ja ne znam, bit će mali zatvori verovatno Pa ja stvarno ne znam, ja ću njih da tužim za diskriminaciju, oni meni diskriminišu muško dete. Definitivno. Jeste, ali zamisli, ja imam dva sina, kako će oni živjeti? Oni meni diskriminišu decu, ja ne znam, stvarno, ja ću, ja jedva čekam da oni opet krenu u neki napad i da stanem onako među prvima, da pitam, bre, šta vama, žene, bre, nije jasno. Mi imamo više šansi da nam deca završe u zatvoru, mislim, niko ima muško decu, nego išta, mislim, drugo. Ne znam šta ti kažem, jedva čekam da počne ta borba, ali žešća ona borba. Mislim, postoji jedna mogućnost da ne budu zatvora, budu pederi, što su im ostavili, da budu pederi, onda ne diraju. Ma ne dolazi u obzir, prema nismo mi rađali decu u novom svetskom poretku i LGBT populaciji da popunjavaju tamo svoje članstvo, nego smo rodili decu da sačekamo danas sutra da se žene udaju, da dobijemo unuke, da ovu zemlju stavimo na svoje noge. Država radi sve o što je u njenoj moći veliko i da do toga ne dođe, da se niko ne ženi, da se niko ne spaja, da se uopšte ne množimo, i to zaista jeste jedan projekat pravedne populacije. Evo sad što je nama ostalo, pošto znaš da je Centar za zaštitu porodice predao one zahteve koje smo pokušavali zajedno da formulišemo, vezane upravo za te pakete. Ja koliko me sećanje vara, mislim da je prošlo 15 dana od predavanja zahteva i da je došlo vreme da, ukoliko nismo dobili odgovor, a mislim da nismo, da se obratimo Šabiću, odnosno povereniku za informacije od javnog značaja. Da se obraćamo, da. Pa ne vredi, to nam je, znaš, moramo da pokušamo i to u suprotnom, ukoliko ni on ne odgovori, ali on će odgovoriti, pretpostavljam da će odgovoriti, onda imamo pravo da ih tužimo. Znaš, za prikrivanje informacije od javnog značaja. Sve to svakako treba raditi, ali to je, mislim, svakako treba raditi, jel, ovo je kao neko civilizovano društvo, ali ja mislim da je taj građan, ljudski otpor, ono što je ključno, zato što će oni svi nas iskulirati, jer svi igraju istu priču, isti im je gazda i, mislim, niti će se počešati Šabić, niti Saša Janković, niti bilo koji, to je 1000 puta dokazano, ali mora da postoji taj otpor, da ti kao roditelj u toj školi, u tom domu zdravog kažeš, ne može. E pa evo, ja sad upravo tome sam htela da se nadožem, vezano za sve ove roditelje koji se javljaju, nezvanična informacija je da je blizu milion odbijenih doza vakcina u Srbiji. Šta znači doza? Znači ne ljudi, nego doza. Neko odbio 22, neko odbio jednu. To je nezvanično. Još uvek potrudit ćemo se, ako neko bude hteo da nam zvanično dostavi taj podatak, mada čisto sumljam. Znaš, ako se nekom trese tron, milion vakcina nije mala suma. Mene samo zanima svi ti roditelji koji su odbijali vakcinaciju. Zamisli šta bi bilo da su svi ti roditelji napisali prijave ili žalbe ili nešto. Mi bismo faktički zatrpali administraciju da ne može da mrda i na delu bi se videlo da nije sprovodiv zakon o prisilnoj vakcinaciji na delu. Treba zapušiti sistem, treba mu pružiti otpor, naravno legalan otpor, niko ne misli da se... I onda opet dolazimo od onog začaranog kruga gde roditelji zovu da li mene, da li nekog iz udruženja, šta da radim sa detetom, stigla mi je, ne znam, poziv za vakcinaciju ili prijava ili nešto. Pa ne znam, mislim, kako ja mogu da znam šta ćeš ti da radiš sa tvojim detetom, bre čoveče.
Mislim, ti šta možeš da radiš, to ti već napisano 1001 put, ponovljeno i na konferencijama i na tribinama i na ne znam više na gde nismo ponavljali koja je procedura odlaganja. U ostalom, postoji na sajtu dokument koji možete da pročitate, možete da preuzmete zahtev za potpunim informisanjem, pa krenite redom. Dakle, ako imate problem kod mehaničara, vi ne stojite na ulici, ne zaustavljate prolaznik ili ne znam koga, pitate šta da radim, nego idete kod mehaničara. Tako isto ako imate pravni problem da vas neko prisiljava da vakcinišete dete, a vi ne znate šta ćete, jer ste nepismeni da pročitate ono što piše na nekom sajtu, vi onda platite advokata. Odvojite novac, platite advokata i kažete, evo, ovo je moj problem, ja nisam spreman na to da pristanem da me neko ucenjuje. Ali ja sad više ne znam da li su roditelji spremni na ucenu, jer masa njih ne reaguje. To što je odbijeno, ta količina vakcina, to jeste lepo, ali nije dovoljno. Znači, zamisli da svi ti roditelji, kako možemo da dobijemo, to smo pričali ti i ja privatno, ako podelimo recimo 1.000.000 doza vakcina sa 22 doze koje se preporučuju srpskoj deci, dobit ćemo najmanji mogući broj roditelja koji je procesuiran. Ali da ti kažem, te odbijene vakcine su između ostalog, i na zdravstvene radnike nude nekim vakcinama, mi ne moramo da ih primimo. Znači, veliki procenat, veruj mi, i među tom populacijom i među raznim drugim. Pa zar nas ne vire sad za tetanus? Čula sam da su neka godišta počeli da, da dole na jugu. Ima ljudi koji kažu, neću, ali nije poenta da li je 1.000.000, 2.000, 3.000, 10.000, poenta je da mi apsolutno imamo pravo, a osnovno ljudsko božje, kako god hoćeš pravo, da. Pustavi po bilo čemu da kažeš neću, pa ko će da broji, nek broji, ali ljudi upravo imaju pravo na to. Upravo, ali zašto sam pomenula taj broj, baš zato što to pokazuje koliko ljudi nije saglasno sa nekom prisilom. A sistem pa i dalje ćuti. Pa ne znam, da eto, ne znam. Znaš, kad se lajkuje, kad se šeruje, svi su tu. Ja se naježim kad vidim tamo ispod videa, pošto, jel, kao nekog uvek ide u prvom redu, normalno da sam istaknuta i da ljudi obraćaju pažnju na to nešto što radim. Ali ja, bre, nisam supermen i nemam super moć i nemam čarobni štapić i ne mogu da rešim probleme svih. A znaš koja je poenta toga? Što onda mogu da nas predstave kao što su nas i predstavili, kao neku sektu par ludaka koji ide tako po Beogradu, i tako dalje. Protivi se ovome, onome, izađu smo li kod Kesića i tako, tako da svaka splačina možda se sprda onda sa celom tom pričom koju radimo, upravo zato što ima 10 ljudi. Kad tebi dođe 10 ljudi, 50, 100 u sred Beograda, s tobom svako može da se sprda na tu temu, da je to neka mala grupa nekih ludaka, fanatika i tako dalje. Kad bi ozbiljni broj ljudi došao, kad bi se ozbiljno to shvatilo, kad bi ljudi tužili te kogod ih na bilo šta prisiljava, kad bi to ušlo u taj pravni sistem, onda bi morali da vide šta će sa tima. Ovako, pa vidi, 10 meniš, ljudi, svako možeš da kažeš da je lud, da je nenormalno, svakog možda uceniš poslom, da ga isteraš s posla, da mu bilo šta radiš, tako da to, mislim, stvarno gubi smisao. Malo smo se smejali na tu temu i ja baš kažem svojim prijateljima, kam, pa dobro bre, ima li neko u ovoj Srbiji još da je obespravljen, sem Snežane Terzić i Jovane Stojković. I par tu. Jer za samo nama nešto ne odgovara. Nama nešto fali. Jel da? Ono što sam čula recimo od veterinarke jedne koja je bila tu na tribini sad u ponedeljak, to taj podatak recimo nisam znala, da veterinare je uče na veterinarskom fakultetu da ne smeju da vakcinišu životinje do 58. dana života, zato što im se do tada navodno formira imuni sistem. I onda je ta veterinarka prosto postavila sebi pitanje, pa čekaj, kako dete nultog dana se vakciniše sa... Ona je čak mislila da je dve vakcine u pitanju, mislila je da je BCG i da je protiv hepatitisa C. Međutim, nije, ja sam rekla... Broj, bitno je da ti kompromituješ nešto što apsolut, još nije zrelo. Znači, ali pazi, sad već predlažu tri vakcine, sad hoće da ubace i pneumokoku od prvog dana rođenja. Nije vađa čim oči otvori da mu... Bukvalno. A šta reći? Udri, kad nema otpora, udri. To je ženu valjda nateralo da se zapita, čekaj bre, nemoguće da kod životinja. Ja kažem, pa čekajte, ajte vi meni sad objasnite, vi ste veterinar, kako je moguće da mi moramo da vakcinišemo svu stoku, sve životinje, ne znam, ovako, onako, a onda nam Nemci vraćaju meso koje neće vakcinišan. Zdravo, pa da, neće vakcinisano meso naše svinjsko, a u redu je da nam se deca vakcinišu. Da. Mislim, ludo, isto u Hrvatskoj isto bila neka frka sad sa onim bolešću, sad, kvrgava koža, vam to nam, da isto su neke odštete isplaćivali ljudima, stočarima, zato što im je stoka poumirala i tako dalje. Niko nekakvu analogiju da napravi sa time, niko da porazmisli čak i ako se sa stokom to dešava, šta se dešava sa našom decom. Ma šta se dešava sa divljim životinjama, kako preživeše... Bez zdravstvene nege. Pa mislim, kako, nevakcinisani lavovi, slonovi šetaju se svi, deko stigne i eto, živi još uvek. Pa ne znam, mislim, stvarno, definitivno, ne morat ćemo u šumu, ja sad evo razmišljam sve vreme, pravim... Ja samo muža da nagovorim, još mi vrde, inače, mislim, pa i moj čovek je očajna situacija. I moj čovek je malo ovako urban tip, ništa, nas dve možemo da ih ostavimo ovde, da ih smestimo na jedno mesto, da smanjimo troškove. Jeste, mi ćemo s decom da idemo na njivu i da proizvodimo hranu, oni kad požele neka dođu.
Pa šta ćemo? Znaš šta, mislim da je to ovaj... vrlo jedna otvorena opcija i moguća. Kad se ovo sagledam, ne bih me uopšte čudila da tako završimo na kraju. Pa znaš šta, ja ne da ne kažem da bi me radovalo, ali meni definitivno ovo više ne odgovara uopšte ovaj sistem, ovo tipa buka uka po ceo dan, vidimo stondirani svi na ulici, da, 24 da, sata, niko ne reaguje. Mislim, kad bi bombu bacila, razumeš, na Novom Beogradu, da bi sama policija reagovala, ono tipa došli po prijavi. Inače, a možda ovo i ne bi, ako im kaže Siniša Mali da sede kući i da ne reaguju, onda neće reagovati. Moguće, a bila sam prisutna recimo još kao srednjoškolac, da vidim mrtvog čoveka na stanici autobuskoj, samo prekriven maramicom, faca mu prekrivena, ništa, ljudi čekaju autobus, najnormalnije, kao da, mislim, noš, opušteno. On mora da ide, da. Znaš, imaju, svako ima neka svoja post. To je ta svinjska filozofija, mislim, svi se valju u blatu, u grokću, bitno im je samo da su siti, usa, nasi i podasi, i to je glavna boljka današnjeg društva, generalno, i te nazovi inteligencije, mislim, i te nazovi elite i tako, znači ne mogu da se od svoje zadnjice odvoje, znači to je onako jedan glavni light motiv i glavni ideal u životu, znači ne postoji ništa dalje, bitno je da sam ja sit i bilo šta što možda mi ugrozi stomak ne dolazi u obzir, bila kakva aktivnost koja bi mi možda ugrozila stomak ne dolazi u obzir, tako da eto, to je, dok se ljudi ono se pogledaju neku vertikalu i gore nema ništa što ja... dok god živimo kao svinje, prolazit ćemo kao svinje, vakcinisane svinje. Da, da. Pa evo, ja osvrćem se ovih dana non stop u smislu promišljam, razmišljam i tako dalje. Mislim, ja sam na svom putu svakako sa ljudima koji biju istu bitku. Neko je to prepoznao, neko nije. Ima puno njih koji mi se javljaju sa svojim problematikama i na svu moju dobru volju da pomognem. Definitivno shvatam i evo priznajem javno, ne mogu da vam pomognem, u stvari ne mogu pomognem nikom ko neće pomogne sam sebi. Neki izvole, nek se uključe ako treba. Dakle, tako je. Dakle, svi vi koji imate problem i koji ste, nebitno da li ste već tuženi, pozivani na vakcinaciju ili niste, 3. juna u 13 časova na Trgu Republike okupit će se ljudi koji se zalažu za slobodu izbora po pitanju vakcinacije u Srbiji. Izvolite, dođite, to je prilika da vi pustite vaš glas, da se čuje to, da kažem, roditeljsko nezadovoljstvo zbog svih tih ucena koje trpimo. I kad prođe taj 3. jun, nemojte posle toga da me zovete uopšte, da mi kažete imam taj problem, jer neću biti dostupna. Već sam se povukla sa Facebook mreže. Naravno, udruženje postoji sajt udruženja, svako ko ima bilo kakvo pitanje može da piše za Snežanu Terzić na Vakcina Info. Isto to važi i za doktorku Jovanu Stojković, ali nemojte očekivati od mene ili od bilo koga od nas da idemo i da dižemo svoj glas i da odvajamo svoje vreme volonterski 24 sata dnevno, da budemo dostupni svima dok vi sedite i rešavate neke svoje lične problematike, jer ja nemam problem i ne plašim se za svoje dete, znam da ću životom da branim ono što mi je najsvetije, a vi vidite šta ćete. A ako su vam vaša deca bitna, vi se pojavite 3. juna. Ako vam nisu deca bitna, odnosno vas ne muči problem prisilne vakcinacije, smatrate da je to okej, vi nemojte da dođete i sve je u redu, sve vam je oprošteno, vidimo se opet za 20 godina. Nema ljutnje, pa jasno. Pa mislim, eto, to je to. Inače, Jovana, privatno, imaš li uopšte vremena za neki odmor, za neki hobi, za nešto što te relaksira van svih ovih tema? Ovo mi je hobi, da, ovo me relaksira. Pa nema, mislim, da je kuća, posao i kao u Ekremu ovoj pesmi sa malom decom i sa poslom teško, ali evo ovde negde stvarno dajem oduška sebi, otko znam, kad se okružimo ljudima, istomišljenicima, vidi čovjek da ipak ima neke nade da se neko zrno nečega i čega može razviti. Evo, ja ću da iskoristim priliku i da pohvalim ove studente juče koji su na fakultetu političkih nauka odreagovali. Rekla ovim tetama, da. Pa evo, za slušalce koji ne znaju, žene u crnom su trebale da imaju neku tribinu ili neko predavanje na fakultetu političkih nauka, onda su se studenti kulturno smestili u svoje stolice i kad je počela tribina, povadili su svoje transparente i zapevali oj Kosovo, Kosovo. Za mene je to bilo sjajno, zato što je to pokazatelj da ima nade za Srbiju i da je to ta mladost koja će za 15-20 godina uzeti kormilo u svoje ruke. I ako mi odrasli u ovom trenutku ne damo svoj maksimum i ne uspemo da popravimo stvari do tad, onda će sav ovaj teret pasti na pleća te dece koja dolaze. Pa ja bih volila da rešimo stvari do tada, da mogu da idem mirne glave u neku penziju. Bar da im bude lakše, pa naravno. Ali to je, što ti, ko reče veš, ne bije broj nego soj. Yes. Tog soja je uvek bilo u srpskom narodu i bit će uopšte, mislim, trenutno ti neki naleti očajanja, ne volim da se čuju preko radi ako smo malo zamračile, ali ne mislim što kažu, spasa nam, nema propasti, nećemo. Ja sam sigurna da ćemo se mi
probuditi, ovaj, i volila bi da budem jedan točkić u svemu tom, u celom tom procesu, tako da ovaj, možemo na trenutak ono, da se smorimo, da se razočaramo, da budemo ovaj, malo besne kao što smo sad, ali definitivno ovaj, ima i za nas to što kaže, nismo bitne ovaj, sve i da sutra začutimo, doći će neko drugi ko će da priča i da priču i da bije ove bitke, ako je ovom narodu stalo do slobode, ako nije, neće imati, neće ni postojati, ali ja sumnjam da će biti tako. Pa ja, meni je zadovoljstvo to, satisfakcija da znam da sam načinila sve one korake koje sam mogla, a bes može da mi izazove samo ona populacija koja sve ovo vidi, znači nisam ljuta na one koje ne vide, jer mislim ne možeš ti da pomogneš nekom ko nije svestan, u tom smislu dok se ne prosto ne sastavi sam sa sobom, da otvori sam sebi oči, ne može niko da mu otvori oči, ali oni koji vide, a ne reaguju, pod stalno nekim izgovorima, moram ovo, moram ono, pa bre, moram naš gomilu nekih stvari, ali do mene, u stvari, moram samo da umrem na kraju krajeva, sve ostalo je samo to moram, moj neki izbor, hoću, neću i tako dalje, i tako dalje. Ali ovo što su ova deca pokazala jeste otpor, ovaj, koji je jako bitan, jako je bitno simbolički bar da se opiramo, ako sad nemamo snagi za ništa, da se kaže ne, da čovjek može da kaže ne, da bude dostojanstven, da stoji uspravno, to je ono što je bitno i svako, u svakom trenutku i na svakom mestu treba da kaže ne, ako oseti da tako treba, a to je ono što mi čutimo, što te barabe raznorazne, te žene u crnom i ostale propalice kroz ovaj Beograd prolaze, žive lagano, da im niko ništa ne kaže. E pa to je poziv sad svima onima probuđenima i mlađima kad i starima. Kad vidiš barabu, kaži mu pubarabo, propalice, izdeniče i tako dalje, znači da neku konsekvencu imaju. Mi moramo da imamo reakciju na sve to što se dešava. Nas su uljuljkali sa tim nekim pacifizmom, sa tom nekom idiotskom tolerancijom, tako da ta bagra samo vidi da im nije ništa. Pa gaze nas, zato što ne reagujemo. Kreće, da, tako, i misle da smo mrtvi. Jer se mi pravimo da smo mrtvi, ono kao. Šta misliš, ako se praviš da si mrtva, da će to brzo da prođe i da će se probuditi i živjeti u slobodnoj zemlji? Proći će meda i otići će u šumu. Proći će meda, neće meda, će da te izjede. Mislim, pa sigurno da je tako. Ali dobro, evo, ovaj, meni je energija uvek ono raste kad se iskupljamo ovako kako se iskupljamo, ovi koji isto misle. I koji... O, kako se bodrimo međusobno. Pa ne vredi, znaš, nema nam druge, jer u suštini probrani su ušli u ove sve borbe. Znaš, ljudi koji su hrabri, koji nemaju tu kalkulaciju šta ću, kako ću, da li mogu, da li ne mogu, ma mogu, bre, za prisiljeni smo mi da živimo u nekom regularnom sistemu, pitanje je da li bi bili hrabri, mislim da ovo i preterano i ova Tomina najava i to, mislim šta, o čemu pričamo, koji hrabrosti, ovo je instinkt za preživljavanje. Absolutno. I za produženje vrste, znači neko je meni udario i vidim da udara na moje dete, apsolutno jedan životinski instinkt. Absolutno. Ni o kakvoj hrabrosti se ovde ne radi više. Pa sigurno. Ako je i to hrabrost, onda izemti kakve smo mi kukavice. Pa upravo, ovaj, ali dobro, radit ćemo na tome da budimo taj narod, da prođe tribinica, sad ćemo imati ovaj naš protest zajedno sa svim ovim narodima u Evropi koji isto tako dižu glas, da se setimo i žrtava vakcinacije kao što rekoh, i onda ćemo gledati da iskoristimo to leto najbolje moguće, da se sastajemo, oni koji su zainteresovani naravno uvek mogu da nas nađu preko zvanične stranice udruženja, ne samo po pitanju vakcinacije, nego i vezano za ovu seksualizaciju dece kroz škole. Ovaj, ono što sam saznala dok sam bila na Facebooku, da je u subotičkom vrtiću ovaj, okačena objava na kojoj se kaže da deca moraju biti vakcinisana, bla bla bla, u suprotnom im se neće dozvoliti boravak u vrtiću. A zbog čega? Baš bi volala te pametnice da mi objasne zbog čega. Šta to nosi u sebi nevakcinisano dete? I, mislim, to su takve ludosti. Izuzetne gluposti, ali ovaj, evo, poručujemo subotičanima odavde da imaju našu podršku, ali mi iz Beograda ne možemo da rešavamo probleme u Subotici, dakle, neophodno će biti da roditelji čija deca pohađaju vrtić ukoliko smatraju da su njihova prava prekršena, ta osnovna ljudska, ovaj, da prosto se pobune i da zatraže poštovanje tog svog prava. Sem toga, ovaj zakon o ne znam sprečavanju nasilja, levo, desno, rodna ravnopravnost, ovo sve sada što stupa na snagu od 1. juna, Dragana Baša je se potrudila pa je pročitala koje su to sve, kakva je to sve zabranjena diskriminacija u sve pitanju. Sve je zabranjeno, ne smiješ da gledaš ali čoveku. Zamisli, među svim tim takozvanim mogućim diskriminisanim grupama, odnosno koga je sve zabranjeno diskriminisati, nigde ne piše da je zabranjeno diskriminisati nevakcinisanu decu. Mm-hmm. Znači, nevakcinisana deca mogu da se diskriminišu na taj način što ćete ih uslov da ne mogu da idu u vrtiće ili u škole, tako što će roditelji plaćati kazne, ali zato ne smete da kažete, ne znam, nekoj frustriranoj feministkinji, radikalki, bilo šta što ona smatra da je neprihvatljivo, jer ste krivi. I ja sad jedva čekam, znaš, jel ovi muški sad već od prvog, nemaju oni tu šta
specijalno da se bune zato što šta god da kažu oni će da budu krivi. Ali ima nas ženskih koji prosto evo bude li mi nešto rekli i ja ću da se žalim na diskriminaciju, ja ću reći da su me diskriminisali kao majku i kao ženu i prosto znaš dovedena sam dotle da u svojoj sopstvenoj zemlji nikakva bre prava nemam. Nikako, to je strašno, mi smo stvarno manjine i to je onako dramatično i kad pričaš s ljudima ovako i ljudi to shvataju nekako, ali ništa, kao to se prihvata kao neka činjenica, kao pa ja se diskriminisujemo, ali šta sad mi tu možemo, pa možemo, mislim, jasno da možemo bar da pričamo, da govorimo, da dignemo glas za početak, pa vidjet ćemo, mislim, kako će se situacija razvijati. Ali to mirenje sa situacijom, da, mi smo diskriminisani, mi smo manjina, svi imaju veća prava, ja ne znam što bi se neko s tim mirio. Mislim. Ne, ali znaš šta mene izluđuje? Mene izluđuje što svi tako po svojim kućama i po nekim kuolarima, znaš, ono, pričaju sve najcrnje, niko nije zadovoljan, svi su obespravljeni, svima je muka više od svega i od politike i od nemaštine i od ne znam koje kakvog zaluđivanja, driblanja i tako dalje, ali tamo gde mogu da progovore, tamo svi nešto sa, znaš, saginju znači, glavu i tako. Svi otrovani tom idiotskom političkom korektnošću, kao da je to neka vrednost, samo me to uopšte ne interesuje, na primjer, u životu. Isto. Da si fini, me to apsolutno ne interesuje, pa, niti je to možeš? Uopšte vrednost, samo, šta to znači, mislim? Pa ne, to znači da znaš ti da jeste, kriviš istinu i da pričaš lepše nego što misliš, da se taj neko koga ti želiš da isprozivaš zbog njegovih dela ne bi našao slučajno uvređen. To je u stvari politička korektnost. Tako jedna teta, sećam se na jednom seminaru, neka iso, mislim, pazi, žena je otvoreno rekla da njenu tu fondaciju ili već šta finansira Soroš, ona se nama žalila, to je neki seminar ovamo gde radim, je bio državan i pričala nam je o stigmatizaciji. To je bio onaj period kada su naši valjda napravili onaj spisak srbomrzaca i onda je ona nama objašnjavala je to stigmatizacija, da kad nekom kažete da je Soroševac, onda to nije lepo i tako dalje, pa sam ja ono par nekih umesnih pitanja pitala i naravno svi su bili mrtvi ljuti na mene od kolega i rekli su mi bolje u narodnom periodu da ti više ne govoriš. Jel? Tako da, apropo cenzure i u tim nazovi stručnim krugovima i onda smo, probala sam da razgovaram s njom i da joj kažem da stigma nije kada ti spočitaš nekom neko delo koje on uradio svojom slobodnom voljom. Ako je neko crn, beo, žut, zelen i ti mu se sa time sprdeš i govoriš da je on takav, to jeste stigma. Čovjek nije kriv što je takav, Boga je takvim stvorio. Ali ako ti ukradeš svesno, a imaš slobodnu volju, znači ako ti neko kaže da si lopov, onda je to činjenica. Apsolutno. Kao kada izdaš zemlju, neko ti kaže da si, to je apsolutna činjenica. Ne možda... Oni prave da je stigma kada kažeš to nešto loše što su oni uradili. Znači oni totalno izvrću te stvari. Da. Ja sam pokušala to toj gospođi da objasnim, međutim onda skočeš na mene, utjutkaše me kako to često i biva na tim seminama, mislim ne može. Ja kažem, a šta je problem gospođa, ako vas finansira vašu organizaciju Soros, da se vama kaže da vas plaća Soroš ili da ste Soroševac. Mene recimo finansira Republika Srbija. I šta je sporno s tim? Pa sporno je zato što otprilike njih je sramota toga što rade i što uzimaju tako novac, ali bi dobro, baš im ne odgovara da se... Grehe, e pa neće, vidiš, ne bi da se odreknu novca, ali im smeta to takvo klasifikovanje, znaš, u društvu da je Soroševac, jer svi znamo, brate, šta je Soroš radio na ovim prostorima i koje su njegove organizacije i kako je se završilo to sve, te Soroševske igre bez granica, nisu se ni završile, još uvek traju u Srbiji. I skrećemo pažnju roditeljima, sve radionice, sve što se dešava po Srbiji vezano za emancipaciju žena, zaštitu prava dece, zaštitu prava, ne znam, protiv nasilja. Sve žive zaštite, znači, mislim. Sve to što se radi, evo odmah da vam kažem, znači, prvo tamo pogledajte ko plaća, ko je organizator takvih skupova. Budite sigurni da država Srbija ne finansira uopšte neke takve radionice što se tiče brige o deci, ne znam, diskriminacije, i ako se koristi novac iz budžeta Republike Srbije, taj novac završava u fondovima, već smo pobrali hiljadu puta, Labrisa, rekonstrukcija, ženski fond, autonomni ženski centar, žene u crnom, ne znam već više koje sve, ali uglavnom ove... Da, UNICEF i ta ostala. Jeste, ove sitne organizacije. Da. Kažem sitne. Namerno sam rekla sitne, zato što su mi sitni, moralno su mi sitni. Nema te love koja možda opere to što su oni radili, ali je dobro, polako istorija će pokazati. To je to, mi uglavnom najavili smo protest... Malo se ispričasmo na ovu temu. To, pa kuklo 3. jun, je li tako, 13 sati, pa aj dođite, mislim da... Dođite, narode, sami, situacija stoji tako, mi ćemo imati govornike na Trgu Republike koji će se obratiti okupljenima, generalno, pošto ne možemo da znamo unapred... Biće ih sijaseti, bit će sve novi. jeste, bit će i novi, to je jako dobro, znaš, najavili smo profesorku, doktorku Miru Sovilj, ona je žena zmaj i jako nas raduje to što će institut podržati
celu ovu borbu, znači oni dolaze zajedno sa svojim ona dolazi zajedno sa svojim saradnicima. Svaka čast i njoj i saradnicima. Izuzetno, znači to je u stvari ta lekarska etika iza koje svi oni stoje i na koji se oni pozivaju, da oni kao lekari prosto imaju pravo i obavezu da kažu, da iskažu svoje profesionalno mišljenje vezano za ona iskustva koje oni imaju kao lekari. I to ne može da im zabrani niko, bez obzira što mnogi pokušavaju da lekarima zabrane da govore, ali ja mislim da ćemo ovo zdravstvo samo sačuvati zajedno, jer ukoliko dozvolimo da i dalje ovako propada ovo poverenje između lekara i pacijenata, nema od našeg zdravstva ništa. A svedoci smo toga da aktuelni ministar, ne bih ga uopšte pominjala, Lončar naravno, da radi sve što može da se ovo malo zdravstva što je ostalo ovako kako je ostalo u ovom stanju, da se i to rasparča i da se to privatizuje ili već ko zna šta sve uradi. Dobro, i oni pre njega i posle njega, svi ljudi su dovedeni da razmontiraju apsolutno sa ovaj sistem i celu ovu državu, tako da zaista je glavni problem kod nas, glavna dijagnoza jeste izdaja na svim nivoima, izdaja svih koji su u vlasti, to su apsolutno marionete dovedene tu da bi radile šta im se kaže, to nisu nikakvi ljudi od integriteta, nikakvi rodoljubi, nikakvi časni ljudi, već najobičnije smeće, mogu slobodno da kažem, svi koliko ih ima tamo na kameru da ih prebrojite, jer su upravo po tom principu i birani da dođe. Jer ko bi normalan, moralan i ole pristao da dođe i da uništava sopstvenu zemlju? Pa ne znam, stvarno, moralan ne bi sigurno nikada. Samo može ološ da radi. Pa sigurno. Evo, saglasni smo, Jovanice, saglasni smo. Stvari su proste, mislim, ne znam, to neki filozofija. Dakle, Srbi i ostali građani, izvolite, 3. u 13 časova Trg Republike, mi smo tu, koliko bude bio neki pristojan broj okupljenih, mi ćemo onda da prošetamo i do RTS-a, da prosto se pojavimo tamo, da im poručimo da smo za slobodu izbora, da se čuje da je dignut glas u Srbiji. Šta da vam kažem, denite se u hajduke, sastajte se, skupljajte se, pravite svoje planove i organizacije. Ne mogu ljudi koji su ovde trenutno, kažem, okupljeni oko samog cilja, da li udruženje ovo naše za slobodu izbora, da li ova seksualizacija dece ili bilo koji drugi problem, ne mogu vam ti ljudi rešavati probleme. Dakle, na lokalnom nivou morate se aktivirati od mesnih zajednica preko opština, vršiti pritisak na one ljude koji sede u vašim opštinskim odborima, koji isto tako tamo dižu glas, glasaju i tako dalje, nevezano za to koje stranci pripadaju. Vi kao komšije možete da napravite prosto bilo kakav sastanak i da sačekate tog vašeg poslanika, odbornika ili koga već ispred njegove kuće i da kažete: mi smo građani, ti, vi predstavljate nas tu i tu i mi zahtevamo od vas da vi dignete glas protiv svega ovoga. Dakle, to je ono što možemo da radimo i to ćemo i raditi, koristit ćemo priliku da se sastavimo, da pravimo neke dalje planove. Ja se ovoga puta odjavljam s Radio Srbone do jeseni, ako Bog da, pošto čeka me moja bašta, stalno pričam o bašti, ali ne stižem do nje. Pozivam i ostale da prate moj primer, pa da se svako vrati na neku svoju dedovinu, da nešto tako posadi. I ako Bog da, slušat ćemo se opet od septembra, ovako ili onako, vidjet ćemo šta će doneti život. Želim vam svako dobro i pazite se, čuvajte vašu decu i čuvajte našu zemlju. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Radio Serbona. Radio Serbona.